pojila. I ura je malo prepuka. Če je rekao? A da ne more disati. U biti da će riga je rekao. Ja sam mislio da to radi toga što ja ovo tu učem, a govori onda nije nego da... Nije, meni baš slabo. Da je poja previše. A od kad ste došli samo nešto ima? Sad prijelo poju uđi. Mama! Ajde, daj. Jesu hobotica bila žive dok ih nismo počeli tući? Ne, nego dok nisu izvađeni iz njih. Obiži. Ej, jebi ga. Da je lako svak bi znao. Kraci sve. Kraci obavezno, oni su najbitniji. Samo lagano, ne prejako da ti ne... Zato se meni već cijela raspada. Sam malo... Tuc po mesu, razumiješ? I sa ovim mekanim dijelom. Bila sam kako pričam. Miro, što radi s tim fotoaparatom? Koliko dugo da snima? A što ga više tučeš, to će biti mekši. Točka. Snima. Ne snima. Jure, snimaš ili slikivaš? Snimaš. Ste iz Batala, tako. Dobro, ko je vama kurac? Halo, ej!